Ajče, nisu loši, 4200 gledalaca, to paši, da 5000 lajkova pijem, ječam nekseo, evo, crnova mi. Crnova mi. Kaže, Red Bull pusti, ne puštam to ja, to, brate, pušta obezbeđenje. Simi, zašto je Goldenito prestao da snima? Ne znam, brate, znam, realno, gledali ste klip od Goldija, prestao je, dosta ljudi ga hejtuje, ovo, ono, ne znam, pričao sam sa Goldijem, savjetujem ga, brate, daj mu podršku, tako da nadam se da će se Goldi što pre vratiti. Mislim, to je glupost, brate, kao, ideš s YouTube-a, brate, mislim, ajde da ima... da ima 20.000 subscribera pa da prestane YouTube, mislim i to je glupo, pa ona, znaš, kao, nije pronalaziš u tome. Al, brate, Goldie, jebi ga, ono, razumeš, isteće rent. šali se, Goldie, moj brat, nadam se da će se uskoro vratiti sa jakim klipovima, znači, bangeri, svaki klip banger. Ljudi, let!